E, ajde da pogledamo. Sad bih mogao da pričam o postanju, ali postanju ovog univerzuma, ne postanju zemlje, to ću u drugoj priči. Dakle, ono iz čega sve nastaje, ono je ono bespolno, ono je nedefinisano, mi ne znamo šta je, zovemo ga jedno, zovemo ga izvor. U meni najbolja reč koja može da se upotrebi za njega je postojanje. Jer je postojanje ono što postoji, a samo postojanje postoji. Nepostojanje ne postoji. Svaki oblik nepostojanja je zapravo neki oblik postojanja. Recimo, tama je nepostojanje svetlosti, ona je neki oblik postojanja, znači ona postoji. E tako, i u tom ultimativnom smislu, bilo šta da ne postoji, ono je samo oblik postojanja. Čim postoji to nepostojanje, ono je oblik postojanja. Razumete to kako ja sad to vama da objasnim? Mogu da vam objasnim, da kažem evo prvo da je postojanje sve, a sve uključuje u sebe i ništa. I to mogu evo kroz primer da objasnim sa jabukama. Čovjek, kaže čovjek, a bre, bilo dana kad sam jeo dve jabuke dnevno, bilo dana kad sam jeo 10, bilo dana kad sam imao 100 jabuka čovječ oko mene, bilo dana kad su sve jabuke bile moje. Ali bilo je dana i kad nisam imao ni jednu. I on kaže onda, ja sam što se jabuka tiče proživeo sve. Znači on je proživeo i sve varijante i ništa. Tek kad proživiš i ništa, ti si proživeo sve. Znači tek kad si i ništa, ti si i sve. U mojoj priči, ja ću ostaviti link ovde ispod, krug, tačka i bog. Ja sam opisao sam nešto na tu temu i objašnjavao sam kako čovjek u isto vreme i postoji i ne postoji. Tad sam ja doživio nevjerovatnu spoznaju da u isto vreme i postojim i ne postojim. I priča treba, koga interesuje ova tema, treba da pročita ono. I tako, dobro. Idemo sad dalje. Neću više da zalazim u to šta je. To su knjige napisane, ljudi pametni su svašta rekli. Ko hoće da čita, nek čita. Da ne bi ja zalazio dalje u tu temu. Šta je to? U RA materijalu se kaže, ko nije čitao RA materijal, kanalisane knjige, spisi, fantastični spisi, gde RA za sebe tvrdi da je kolektivna svest planete Venere, ono isto koga interesuje te teme, obavezno treba da čita, vrlo su inspirativne knjige, mnogo lepo objašnjeno. Još ću opominjem ja RA i to šta smo mi Srbi, na drugim mestima. Tamo se kaže da ciklus i postojanje je večno. Ono od uvek traje i za uvek će da postaje. Znači, nema početak postojanja. Ali postoje ciklus i postojanja. Ciklus i kako ono ima. To je kod nas opisano u ovim teorijima kao Big Bang. Ali to je sve preslikano iz starih učenja, pa smo oni dali materijalni prizvuk. Sad ćete vidjeti iz ovog mog kazivanja koliko to je preslikano tamo na taj Big Bang. Kaže se da postoje. Mi smo kao oktava, muzička oktava, postoje 7 nivoa stvaranja, 7 densiteta, gustine postojanja. Znači, gde je duhovno najduhovnije, a materijalno ovamo najgušća. U materijalnom čovjek zaboravlja da je duh, u stvari biće zaboravlja da je duh i on se vodi samo tim materijalnim, živi u iluziji uma. Jer celo postojanje je u stvari konstrukt uma, mental. Imate o tome učenje, mogu da ostavim link ispod, koga interesuje čita kako je ceo svet, kao ko je univerzum mental, tvorevina uma, misli. To su stara naša, mislim, zemaljska učenja. Na engleskom je do duše ovaj. Ali ko će možda pročitati, to ću da ostavim. I, kažem, u RA materijalu se kaže, dakle, ide taj ciklus kao muzička oktava, postoje 7 densiteta, a svaki osmi je zapravo početak novog densiteta, novog ciklusa stvaranja. Kao muzička oktava, isto to. I šta se sad dešava? To biće koje boravi, ja sve vam pričam ovo moje razumevanje, razumevanje, opet kažem, nije konačno, to sve možda ide dalje i dalje, ja se radujem kad god nešto još bolje razumem. Sva vaša razmišljanja, hoću da čujem ispod, da vidim vaše, vi kako razmišljate, kakva su vaše razumevanja, gde se poklapamo, gde se kosimo, zajedno će da dođemo do istine. Dakle,
to biće koje samo ono postoji, u njemu ne postoji ništa, znači samo ono postoji, ono je nesvesno svog postojanja. Ukoliko ne postoji izvan naše percepcije postojanja, to je već druga tema, to su one ruske babuške i to sve šta se otvara, to su sve već od nas pa tamo do njega, ali iznad njega ima babuška, garant, to ja mislim tako, ali neću sad da zalazim u to, idem dotle da je on to bezlično i da nema pojma ni šta je i da mi ne znamo šta je. I u jednom trenutku, to bezlično, zaboravio sam da kažem, mi zovemo rod u staroj našoj veri. U hrišćanstvu je to Sveti Duh, u hinduizmu je to Višnu. Buda je mislio da je to nirvana, međutim nirvana nije to, nego je osnovno stanje duše kako nas Bog stvorio. Šta još ima tu da kažem, šta je tu, šta se poklapa tu. Izvor ga zovemo sad u ovim novim, ono iz čega nam dolaze sve informacije, ali to nije Akaša, to je drugo nešto, Akaša je drugo. Znači ono što ima potencijal da se ispolji u sve šta god je moguće da se ispolji, a nije ništa od toga. I sad, kad to neispoljeno odjedan put postane svesno svog postojanja, rađa se um univerzuma ili postojanja, kako god hoće da nazovete. Taj um univerzuma je u staroj veri obeležen kao svarog. Počinju misli, počinje kolo svarogovo. Znači da se obrće to, taj ciklus, sa misli svarogovim. Svarog, samo ime mu kaže, to je sav muški princip. Sav rog, rog je oznaka, kod mnogih životinja mužjaci imaju rogove, ženke nemaju. Znači sav muški princip. Ali tu imamo drugo ime koje se zove svaruna. Sav ženski princip. Ja to runa, ljudi, nisam dešifrovao. Ali runo, meni se čini da je runo ono što obavija, mislim, ne čini mi se, to jeste runo ono što obavija ovcu, što ga greje, što mu čini da mu bude toplo, leti hladi, zimi greje, znači sve ima to svoju funkciju, i obavija, dopušta mu da ovo živi. Znaš. I mislim da je to svaruna ime to, da taj ženski princip, ultimativni ženski princip, koji je bezuslovna ljubav, koji je kreativno ništavilo, ono što sve mu omogućava da postoji, tama, da je to upravo to u tom imenu svaruna, boginje. Ovamo u hinduizmu se ona zove Sarasvati. To je dupla potvrda carica, carica. To ću u ovoj priči što izbacujem gospodi bogovi Srbi. Nikako da je zapišem, ali sad evo pošto pričam ove priče, još mi se to odužilo, nikako da je završim. Ono je napisano, ali nikako da je izbacim, da je završim. Dakle, imamo tamo tog Višnua, koji je svevišnji, višnji. I taj pojavni bog, u stvari u hrišćanstvu, on je taj Bog. Sveti Duh je onaj nepojavni. I oni sad, katolici i ovi pravoslavna, pravoverna, ne, mi smo pravoslavni, ovi pravoverni, a mada i ovde sad ima, u pravoslavlju ima pravoveraca koliko hoćeš, koji ne znaju šta je pravoslavlje. To pogledajte onu moju priču, pravoslavlje, hrišćanstvo ili budizam. Znači, tu se meša Bog i Sveti Duh. I oni kažu da, kako ide ona šizma, jel se tako zove to šizma? Kaže da Sveti Duh proističe iz Oca, drugi kažu i iz Sina. Znači, u stvari i Otac i Sin proističu iz Svetog Duha. Sveti Duh je u svemu što postoji, on je sve što postoji i ja sam, moje razmišljenje kako sam došao do toga, da je Sveti Duh zapravo svest. Svest je u svemu što postoji, ona je, mi smo je svesni sve vreme, mi ne znamo šta je ona, ona je stalno prisutna. Pričao sam već u nekim pričama, da opet ne dužim priču na tu stranu, da ponavljam. Kako je svest u stvari ta nedokučiva, ta enigma za nas. Koja kodira, u njoj su zapisani svi zapisi kako treba ovo da bude, kako treba ono da bude, kako treba da izgleda ovo kuće. Dobromir, pardon, nije to kuće, to je Dobromir. Hop, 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 izvini Dobromir, izvini. Ajde, dođi kod mene, dođi, neću ti ja, dođi, bravo. Se malo oslobodi, tek sam ga dobio, nije to. Dakle, ajmo dalje, da ne dužim u priču, oduži se sa koliko snimamo već. Dobro, nije dugaš, 10 minuta tu. Ajde, idemo, ajde. Dakle, rađa se svarog, um univerzuma. Univerzum je mental. Mentalna projekcija. Sve što postoji su misli i osjećanja. Ljudi se danas koncentrišu samo na misli, kaže u budizam ono da ideš u nirvanu, da ostaneš bez mislio.
Ne bez misli, lakše je mnogo se uđe ako ostaneš bez osjećanja. Jer je, u tome je poenta, ne da ostaneš bez misli. Bez misli kad si, ti imaš neka lepa osjećanja, osjećaš to, ali ne kontaš za to što ne obraćaš pažnju na osjećanje. To ću da pričam ja tamo. Normalno da stanje bez osjećanja, automatski čovjek ostavlja i bez misli. Ne može da nemaš osjećanja, da imaš misli, to ne može. Jer ženski princip dozvoljava, ajde sad i to da ne ulazim isto, ajde cepam dalje ovo. Tako je moje razmišljenje, to što pričam i ovo. I sad tu stižemo do Lucifera. Stižemo do Crnoboga. Javlja se prva misao. Sad zamislite to biće koje se budi, ne postoji sećanje ni o čemu. Ne postoji ništa, ne postoje ruke, ne postoje noge. Ništa ne postoji sećanje ni o čemu. I ti se odjedanput budiš i postaješ svestan svog postojanja. I dolazi prvo, znaš, gledaš šta je, uživaš u toj bezuslovnoj ljubavi u kojoj si. To je ta nirvana. I ti postavljaš pitanje sebi, ko sam ja? Znači, jedina misao koja je došla, pošto ne postoji ništa drugo, dođe to vreme kad se to biće zapita, ko sam ja? To će, vidite, u budizmu, hinduizmu, tamo imaš ovi fakiri, jogini, tamo što šta idu, ko beše, što oni sednu i samo ponavljaju pitanje u sebi, ko sam ja, ko sam ja, ko sam ja, ko sam ja, i dođu do prosvetljenja. Ta prva misao je Crnobog, Lucifer. U poslanju se kaže, u početku beše reč, ali tamo je, Grci su to zapisali kao logos, a pogledajte u prevodima, logos ima ko zna koliko prevoda, jedan od tih prevoda nije, mislim, je i reč, ali jedan prevoda je misao. Dakle, u početku beše misao. Ne može da bude reč za to što za reč trebaju usta, nego misao. Misao je vrlo kompleksna stvar. Recimo, kad pomisliš na čoveka, čovek je samo misao, ali u sebi sadrži bezbroj odrednice. Ima sve dlake na glavi, ima unutrašnji organizum ovakvi i onakvi. Sve ono što mi znamo o čoveku, on je u jednoj jedinoj misli koja ga objedinjuje. Čovek. Kad pomisliš na čoveka, odmah znaš šta je čovek. A on sadrži bezbroj odrednicu unutra. To je ta svest koja sadrži te kodove u sebi, samo to na božanskom nivou, je to još mi učimo da postanemo bogovi. I šta se dešava sad kad se pojavi? Prvo, da bi se pojavio stvarog, možda sam to zaboravio, potrebno je da... E, da, to nisam ispričao. To ću da nastavimo. Da bi se ispoljilo nešto, znači potrebno je potpuno dopuštanje toga. Boginja majka, bezuslovna ljubav, ona dozvoljava umu da se um ispolji. Potpuno dopuštanje, nema nikakav otpor tome, znači ona dozvoljava, to je ništavilo. Ništavilo, kreativno ništavilo je ta bezuslovna ljubav. I ona dozvoljava umu da se on ispolji. Ona je bogorodica majka. Tu je bezgrešno začeće, u stvari u pitanju ne ovo kako se Isusu pripisuje, da je on začet bezgrešno od Svetog Duha. Svi mi jesmo na duhovnom smislu začeti bezgrešno, svi mi, od Svetog Duha. Ali u materijalnom smislu, dete mora da ima oca. Bar ja tako mislim da mora. Ako neko to video, nekog da ima da bez oca dete, dobro. Dakle, to sam zaboravio da kažem, da je tu taj kuršlus nastao, gde je to nerazumevanje. Da ću setim posle to, ajde bolje sada kažem, da kod gnostika je zapisano da onda ide taj ciklus muški-ženski princip. Znači, ideš, ženski rađa muški, pa onda rođeni muški sa prethodnim ženskim stvara novi ženski princip. Pa onda novi ženski princip sa prethodnim muškim stvara novi muški princip. I tako sve idemo i tako dođemo do java, ovog koje je stvorio ovaj realitet. To je njihova priča tamo. To je već druga priča koja ulazi u stvaranje ovog sveta. To ima dve varijante koje ću da vam ispričam. Jedna i druga su logične i mogu se objediniti u jednu. Elem, sad pazi, ta prva misao, ništa ne postoji, postoji samo ona. Ko sam ja? I ona je bila toliko veličanstvena, ništa drugo ne postoji, Bog se toliko divio toj prvoj misli. Znate kako kažu, Lucifer je toliko donosio od svetlosti, Lucifer, znaš. Ali šta se tu javlja sad? Javlja se to pitanje koje donosi patnju, znaš. Jer svako pitanje u čoveku, ono zahteva odgovor. I čovjek koji ima pitanja, nema odgovor na to pitanje, on pati.
I ta patnja se pretvara u strahove, pretvara se u brige, pretvara se u nemire, pretvara se u sva ova negativna osjećanja koje imamo. Sva negativna osjećanja u čoveku su zapravo pitanja u čoveku na koje on nema odgovor. A odgovor traži tako što nađe šta je dobro u tome zašto ga pitanje pritiska. Znaš, u svemu postoji dobro, sve je kreacija dobra i čovjek je sposoban da nađe sve ono što ga muči, da nađe šta je dobro u tome što ga muči. Tek kad nađe, pošto je čovjek biće dobra i urođeno u njemu da se on bori protiv da se vraća u stanje dobra, to ću pričati kad pričamo o željama, šta su. Znači, on se vraća u stanje balansa kad nađe šta je dobro u tome što ga muči. Ajde, ajde. To je, kažem, Crnobog, to prvo pitanje. On ruši postojeći sistem, to je Šiva u hinduizmu i oni imaju tu trojstvo, to Višnu, Brahma i Šiva. Brahma je Svarog, to rekao li, ne znam. Oni imaju to trojstvo, gde su Brahmu stavili da je, eto, kaže ga, iz njega nastaje Šiva, Šiva je suprotnost, on ruši. Uloga Šive je da sruši trenutno stanje da bi nastalo nešto novo. E sad, svako pitanje koje se javi u glavi, ono stvara nemir u čoveku i ruši postojeći mir, ali iz njega on služi da se stvori nešto novo, da se proširi svest, da dođu neka nova saznanja, razumevanje u stvari saznanja, i čovek onda kreće dalje kad nađe odgovor na pitanje. To je Ošo fantastično bio objašnjavao, da mi ne treba da bežimo od pitanja, nego treba da idemo da tražimo odgovore. To je fantastična jedna stvar. E sad mora da vidimo šta su odgovori. Kad je Bog spoznao to šta je, znači dolazi ta misao, ja sam onaj koji jesam. Nijedna druga misao nije mogla tu da dođe. Znači, ja jesam. Jedino on postoji, nema odgovor, ništa. Mislim da se mi zažavam sad telo da kažem. Samo sam ja tu, šta da radim. Izvinjavam se na ovom. Ali to je šarm južnjački upleten u mene. I šta ću nego ja jesam? Šta ću drugo? Nema ništa drugo. A to je večnost koju ti imaš, ti čoveče, da ti razmišljaš o tome šta si ti, a pitanje ništa drugo ne postoji, postoji samo ti u nirvani i pitaš se šta sam ja. Znaš, ko sam ja, šta sam ja. E, ta druga misao, to je Belovog. To je Arhanđel Mihajlo. Potpuni mir, to te onda vraća, ti spoznaješ taj mir, spokoj, ti ponovo toneš u onaj balans tamo gde si bio. Potpuni mir, a potpuni mir je potpuno odsustvo života. Međutim, u tom momentu se između njih pojavljuje treća sila, treći bog, koji je u stvari jači od oba. A taj treći bog je pravda, sila pravde, odnosno Perun. To nema, u hrišćanstvu to ne postoji. Bar ja ne znam, znači oni imaju đavola, imaju ovog Arhanđela Mihajla, ali nemaju Peruna, nemaju boga pravde. Tu. E, taj bog pravde, Perun, oduži se ovaj video, dobro, valjda je interesantna priča vama. Bog pravde, Perun, ne dozvoljava da bilo ko od njih pobedi ikad. Znači, koliko potpadneš pod Crnoboga, toliko će sila pravde te vrati posle pod Beloboga, a koliko kod Beloboga, toliko ćeš da potpadneš pod Crnoboga. I sad kad vam pričam sad o ovom, ja sam imao jedan fantastičan san. U tom snu sam sanjao nekog, igrao sam šah ovde u mom rajskom vrtu, da hoću manastir svoj da pravim, da će Bog da ga napravim. Kako, ne znam, ali znam Bog da zna. U tom snu sam ja igrao šah sa tim nekim, ja sam njega smatrao kao da je to najpametniji čovjek na svetu. Znači, to je toliko neka pamet iz njega isijavala, toliko mudrost da je to nevjerojatno. Ja igram šah s njim. I on meni kaže, vidiš, mi stalno igramo igru koja je poput šaha. Igramo je u zanosu i silno se trudimo da pobedimo, sve u cilju da bi na kraju postali onaj drugi. Nikad nećemo prestati da igramo tu igru. Kad sam se ja tu probudio, ja sam shvatio, led. Ja sam shvatio, ljudi, evo kraj baterije. Kad sam se probudio, ja sam shvatio, ljudi, da mi čas smo na strani svetlosti, čas smo na strani tame. Mislim, u tom našem životu koji je te naše inkarnacije, taj naš duhovni život koji je večan, razumeš? Čas smo, gledamo ovamo kako da guramo na ovu stranu, da bi proširivali znanja tamo, čas ovamo, znaš?
I to je igra koja nema kraj. I tad sam ja shvatio da ništa nije loše, tad sam prestao da se borim protiv zla, jer sam shvatio da zlo ne postoji, da sam ja deo njega, da je svaki čovjek deo njega, da je ono dobro u stvari, jer u njemu postoji dobro. Da ono nije dobro, ono ne bi moglo da postoji. Ono nama služi da mi spoznamo šta je dobro. Svaki čovjek koji pati, zahvaljujući patnji, posle uživa u dobro. Jer ga patnja nas tera ka dobru. Zvacite, znači ja ne pričam da čovjek treba da bude zao, nego treba da razume zlo. Znači u čovjeku treba da bude težnja za razumevanjem, a ne da budeš. Koji su načini da čovjek dođe do toga? Ja znam kako ja to radim. Sad mogu da vam kažem, znači, trudim se da u svemu vidim dobro. Sad ću da vam objasnim, ajde to ću u drugu priču kako to sve vidi dobro, to ću drugo da ne vidim. Da završim samo ovu priču, mi ne istekne baterija. Dakle, kad počnu ta dva da pričaju, crnovog i belovog, kad počnu da razmenjuju misli, oni počinju, kako sam malo pre rekao, da grade nova božanstva. Sa ženskim principom, sa muškim. Tu se u početku, to ću da objašnjavam drugo, kako su tu taj krst, kako se javlja, pa onda svetlost, šta je osmokraka zvezda, kako to iz krstu krstu formira osmokraku zvezdu i sve to dalje. Simboli ti početni, to ću na drugom mjestu kada objašnjavam šta su magijski simboli harmonije i disharmonije. Znači oni kreiraju niža božanstva, zaboravio sam kažem da je kod nas Triglav, kod nas postoje brojna trojstva, ali Triglav u našoj veri je Crnovog, Belovog i Perun. Perun kao vrhovni bog i taj Perun je preuzeo ulogu u hrišćanstvu, glavnu ulogu. Zato je nama himna Bože pravde, mi se obraćamo Perunu u našoj himni, jer je bog taj koji hoće da sve bude dobro i da svima bude dobro. Mora bude dobro i Crnobogu, mora bude dobro i Belobogu. Ne može samo jednom da bude dobro jer onda nije pravedno i kreacija onda ide uništavilo. Znači, mora da se ispoljava i na ovu stranu, da bi kreacija mogla da ide taj perpetuum mobile koji stalno ide ka boljem, da bi moglo da se... E sad, šta je tu poenta kod ovog Crnoboga i to? On misli da je nešto drugo do jedinstva sa Bogom. On ne shvata da je jedno sa Bogom. A svi ovi što su krenuti ka Bogu, oni shvataju svoje jedinstvo sa Bogom. Čovek koji... I on ima u sebi Boga u sebi, kao osnovnu česticu. Znači, i najveća tamo u sebi ima zrnce svetlosti, to vam je yin i yang. I mi možemo da jačamo svetlost u tome tako što zamislimo svetlost u bilo čemu, bilo kom čoveku, u duši, ili ako ti treba da te razume u čelu, i da pričamo o toj svetlosti da je volimo. Znači, on te maže blatom tamo, priča ti svašta, ti zamisliš tu svetlost u njemu i toj svetlosti pričaš da je voliš. Ta svetlost je Bog. I širiš, jačaš Bogu u njemu, on prestane da ti to priča, on osjeti neku čudesnu energiju, jer ljudi koji te vređaju, oni osjećaju nedostatak energije. I kada oni počnu da osjećaju tu dobru energiju koju ti njima, onda počneš da kao provodnik da im daješ, sipajući u sebe energiju i njih, oni postanu smireni, više prestanu te napadaju i tu više nemaš ti problem sa njima. To ja opet ću vam pričam tamo te moje metode, kako se smiruju ljudi, kako sve to je drugo nešto. Šta sam ja tu teo da kažem? Zaboravio sam da kažem, ovo je bitna stvar, što je svetlonoša, što je donosio svetlosti Crnobog, odnosno Lucifer. Luciferi postoje razni, ovaj ovde, Jula Crnobog, to je niži Lucifer, nije to taj vrhovni Lucifer tamo gore što ide. Pitanje, ono te tera na odgovor, na razumevanje, znaš, da razumeš svoju patnju, da razumeš to što te muči. I svako to razumevanje, to sam već bio pomenuo u prethodnim videima, donosi bljesak svetlosti u glavi, to je proširenje svesti. Ljudi ne vide stvarno tu taj bljesak, nekad se i vidi kad je neko nešto mnogo velika, neka spoznaje, verovatno to piči, ili kao ja kad mi se otvorilo treće oko, sam bio preplavljen svetlošću, to se tad vidi, ali ovo ostalo nije, nego svo to razumevanje se podrazumeva da je svetlost u umu. Um se širi, odnosno svest naša se širi, to su bljeskovi u njoj i tad se povećava inteligencija. I razumevanje, sve donosi se mir, spokoj i sve to. Znači, njegova uloga Crnoboga, uloga Lucifera ili kako god, donosioca svetlosti, je da nam donese razumevanje.
od pitanja i od strahova ne treba da bežimo, nego treba se suočimo s njima da vidimo zašto se plašimo i kako da prestanemo da se plašimo. Odnosno da tražimo šta je dobro u tome. Da tražimo odgovor na pitanja i šta je dobro u... To ću ja pričam već kako ima moja priča, kako me Jare naučilo samo u dobro da gledam. Ću okačim link dole pa pročitajte kako čovjek samo u dobro da gleda. Pišu u toj priči, sve lepo objašnjeno, ali ja ću snimam i video za to. Eto, to sad ide video dalje, neće. Ništa, mislim da sam tu ispričao taj osnovni koncept, ja ću u svojim ostalim pričama da pričam još šta ima na tu temu, ali osnovni koncept sam vam rekao, to postanje, imate priče o tome i priče, ali ovo je moj koncept koji verujem da je tačan i koji osjećam kao istinu i koji sam teo da podelim s vama. Ako neko ima bilo kakva pitanja, slobodno nek pita, ako ima neke nesuglasice, isto nek stavi to dole, da dalje raspravljamo o tome, jer ja volim tako, mogu da snimam nove videe, mogu da diskutujem dalje. I svaki komentar je dobrodošao, pozitivan, negativan, meni sve to znači, rekao sam već kako. Ako hoćete još da se družimo, kliknite na subscribe da me vidite često, ako nećete, onda će se vidimo ko zna kad i ko zna gde. I tako, ajte, sve vas voli, ljubi vaš Drvić Šumadinac. Ajde, ćao.